Pa svaka manifestacija koja se održava, počeo od naše opštine Zemun pa bilo koje druge opštine, podrazumeva da se animiraju šire mase da u nekakvoj manifestaciji učestvuju. Naravno da je uvek lepo kada se pravi nešto lepo. Božićni izlog je uvek bio lep, tu se pokazuje kreativnost, pokazuje se uspešnost određenih kolektiva, određenih firmi, eventualno privatnih nekih preduzeća koja bi se možda istakla tu. Tako da je to nešto što je lepo, to što treba negovati. Evo mi kao opština Zemun to negujemo već, kao što ste sami rekli, 14. put za redom to održavamo. Ja se nadam da će to i dadalje biti možda i u nekoj širom obimu, mada i sada je prilično onako dosta ljudi koji konkurišu i to shvataju veoma ozbiljno. I upravo ta ozbiljnost daje mi za pravo da mislim da će ovo trajati mnogo dugo. Siguran sam da kada neko uoči nove godine, božićnih praznika i uopšte nešto lepo uradi, da je to signal da se kaže ajmo da cele godine budemo lepi i nasmejani. Ajde da cele godine činimo nešto što će ustrećiti ljude oko nas. Mi upravo i radimo u tom pravcu da ljudi koji su oko nas i da mladi naraštaji to takođe gledaju, da budu u nekoj veselijoj, vedrijoj atmosferi i naravno sve je poruka u pozitivnom smislu. Mi želimo da to bude tako shvaćeno i želimo da na taj način mlađim naraštajima kažemo ajde i vi nastavite, unapredite i uradite nešto možda bolje nego što smo mi to danas uradili. Ja se nadam da će oni to tako i da uraditi.